Hvala vam svima. Na samom početku bih želela da se zahvalim direktoru Branislavu Rajiću na pozivu i poverenju da danas budem predavač na ovoj bini. Hvala Foreveru na sjajnim proizvodima i na odličnom marketing planu, zahvaljujući kome mnoge porodice, među kojima i moja danas, žive bolje. I ništa manja zahvalnost ide zaposlenima u filijali Forever Srbije, koji nam zaista svojim radom olakšavaju naš posao. Hvala. Pre nego što vam predstavim svoju današnju temu, htela bih da se povežemo i da vam ispričam priču o orlu, za koju većina vas verovatno zna, ali koja predstavlja suštinu mog današnjeg predavanja. Naime, orao je ptica koja negde ima najduži životni vek. Može da doživi do 70 godina. Međutim, da bi doživeo tolike godine, orao u jednom trenutku svog života mora da donese tešku odluku. Kada navrši 40. njegove duge i elastične kandže ne mogu više da love plen koji mu služi za hranu. Njegov dug i oštar kljun postaje savijen, a njegova stara i otežala krila zbog zbijenih pera mu zapinju za grudi, što mu onemogućava let. Tada orlu preostaju samo dve opcije. Ili da umre, ili da prođe kroz bolan proces promjena koji traje 150 dana. Taj proces od orla zahteva da se osami i da odleti na vrh planine. Tu orao svojim kljunom udara o kamen sve dok kljun ne otpadne. Nakon toga orao čeka da novi kljun izraste. Kada izraste novi kljun, orao iskljuca svoje stare kandže. Kada izrastu nove kandže, orao iskljuca svoja stara i otežala krila. I tako, nakon 5 meseci, orao poleće u let ponovnog rađanja i može da živi još 30 godina. Šta je poenta ove priče? Upravo u tome da u životu uvek imate mogućnost izbora, da iskoraknete i da se otvorite ka promenama. Odluka je uvek na nama. Mi smo ti koji biramo za sebe, vi ste ti koji birate za sebe. Zbog svega ovoga, upravo i tema mog današnjeg predavanja jeste snaga lične promene. Na samom početku bih vas pitala, šta mislite, da li je lična promena važna za uspeh u ovom poslu? Dobro. Da li neko ko je stidljiv i zatvoren može da se otvori ka uspehu? I da li vas zanima ko je prava osoba za ovaj posao? Hvala. Pa da počnemo sa ovim slajdom i da vam se predstavim. Ja sam rođena u malom mestu na severu Crne Gore u Pljevljima. I nekako sam od detinjstva, zbog svog fizičkog problema sa strabizmom, bila jako povučena i sa manjkom samopouzdanja. I nekako sam tako gurala kroz život. Osnovna škola, srednja škola, fakultet. Pre 9 godina se udajem i dolazim u Beograd i ubrzo zatim postajem mama jednog predivnog dečaka Lazara, koji je danas tu sa nama i koji je moja najveća podrška. Naravno, uz njega i moj suprug. I znate kako, otkako sam se ostvarila u ulozi majke, u meni se sve više javljala želja za nekim poslom koji bih mogla da radim od kuće uz njega i da ne propuštam ni jedan trenutak njegovog odrastanja. I znate šta kažu? Kada nešto jako želite, onda vam se to i pojavi, samo je pitanje da li ćete tu priliku da prepoznate ili ćete da nađete izgovore. A verujte, i tekako sam mogla da se izgovaram. Kako ja ne poznajem dovoljan broj ljudi kojima bih ja nudila ove proizvode, kako ja nisam dovoljno komunikativna da bih radila ovaj posao i milion drugih izgovora sa kojima se svi mi svakodnevno susrećemo radeći ovaj posao. Ali ja sam ipak odlučila da budem jača od svojih izgovora i da prvenstveno sebi dam šansu da probam nešto novo u životu.
U Forever ulazim pre 4 godine za vreme korone, kada su bila zabranjena okupljanja i druženja, i ova prva slika koju vidite ovde je slika sa mog prvog timskog seminara kada smo mogli da se okupimo. I ono što želim da vam kažem, da sam tada imala svoj prvi javni nastup u životu, gde mi je dato 10 minuta da se predstavim i da kažem nešto o sebi. Da li mi je bilo teško? Verujte, i tekako jeste. Drhtale su mi i noge i ruke, bukvalno sam htela da se onesvestim od straha. Možete videti na ovoj slici kako se držim rukom za sto da ne padnem. Ali sam isto tako znala da samo ako pobedim sebe i svoje strahove, ja ću moći da idem dalje kako kroz život, tako kroz ovaj posao. Hvala. I dragi ljudi, jedna takva stidljiva i povučena osoba je za 15 meseci od ulaska u Forever napravila poziciju menadžera i da od tog trenutka zajedno sa celim svojim timom radi preko 600 bodova godišnje. Šta hoću da vam kažem? Može se. Samo je potrebno da svakog dana pobeđujete sebe. Evo i ja danas na ovoj bini pobeđujem sebe. I da pronađete ono svoje unutrašnje zašto. Jer želim da vam kažem da nikada ne odustajete od onoga što stvarno želite. Osoba sa velikim snovima je moćnija od one koja ima sve činjenice. Nikada ne procenjujte i ne podcenjujte ljude, jer nikada ne znate kolika je snaga nečijih snova. Da je mene moja mentorka pri našem prvom susretu, kada sam je jedva pogledala u oči, procenjivala, rekla bi od ove nema ništa. Ali jedino što je tada ona mene pitala jeste šta ja želim sa ovom poslovnom prilikom, šta su moji snovi. I to je ono što je mene kupilo. Znate, kada odete na bilo koji razgovor za posao, ono što vas pitaju jeste šta mogu da dobiju od vas, šta možete vi njima da date, a ovde vas pitaju kako mogu da vam pomognu da ostvarite vaše snove. I to je zaista predivno. I šta je ono što vas vodi ko rezultatima? Pa eto, upravo ta svesnost da znate gde vidite sebe za godinu, 2, 3, 5, nebitno, ali ovo vam je ovde jako važno, jer nailazit ćete svakodnevno na masu odbijanja, na masu nerazumevanja, ali kada znate šta želite da ostvarite ovom poslovnom prilikom, onda vas ništa u tome neće moći zaustaviti. Kada znate šta želite, onda na to prislonite akciju. Akcija za mene na prvom mestu znači biti 100% korisnik proizvoda. Koristeći proizvode stičemo stav i samopouzdanje kada ih predstavljamo drugim ljudima. Za mene korisnik proizvoda znači biti lojalan kompaniji sa kojom sarađujemo. Složit ćete se sa mnom, ne možemo preporučivati Foreverovu pastu, a u svom kupatilu koristiti pastu drugog proizvođača. Akcija za mene znači raditi ovaj posao svakog dana kroz komunikaciju i kontakte. Pod komunikacijom ne podrazumevam besomučno dopisivanje po inboxima i messengerima. Čuli ste, ušla sam za vreme korone, ali meni tada, kako i sad, inboxi i messengeri služe da ljude dobijem na lični kontakt. Jer složit ćete se sa mnom, ovde se ljudi pridružuju ljudima, a ne slovima ili proizvodima. Akcija za mene znači raditi ovaj posao svakog dana i onda kada nam je teško i onda kada nam ne ide. I nikada nisam sedela i čekala da naučim da radim ovaj posao, da naučim da komuniciram, već sam to radila kroz svakodnevne razgovore s ljudima. I onda ovde dolazimo do ove treće tačke koja je po meni zaista nekako, ajde da kažem, glavna prepreka zašto ljudi ne uspeju u ovom poslu, a to je samodisciplina i kontinuitet. Svi vi koji radite negde, idete, svakog jutra ustajete, radite ono što vam neko drugi kaže, za platu koju vam neko drugi odredi. A ovde
kada treba da radite za svoje snove, za svoje ciljeva, teško vam je da ustanete svakog dana i da pri tome budete spremni da dobijete i ne. Radeći ovaj posao kroz svakodnevnu akciju, mi radimo i na svom ličnom razvoju i stalno učimo. I ako mene pitate šta mi je ono najdragocenije što sam dobila od Forevera za ove 4 godine, je upravo taj moj lični rast i razvoj i to je nešto što nijedan novac ne može da mi plati. I nekako što je kruna svega jeste gradnja kvalitetnih odnosa i timski rad. Ja bih rekla, odnos je sve. Na prvom mestu vam je odnos koji gradite sami sa sobom. Danas postavite temelje, donesite čvrstu odluku da vas ništa neće zaustaviti u ostvarenju vaših ciljeva. I volite i prihvatajte sebe baš onakvima kakvi jeste, sa svim vašim vrlinama i manama. I čitajte i edukujte se svakog dana. Odnos prema ovom poslu, shvatite ovaj posao ozbiljno. Ovaj posao je ono što vi od njega napravite. I za naše neuspehe nisu nam krivi mentori, nisu nam krivi saradnici, već mi. I posao će vam dati baš ono kako ga vi tretirate. I budite svakog dana zahvalni Foreveru na prilici koja nam je svima data. Svima su nam date iste šanse, samo je pitanje ko je tu šansu prigrlio. Hvala. Odnos prema mentoru. Ja bih ovdje izdvojila rečenicu da sponzor može biti svak, ali mentor je nešto drugo. Mentor je osoba koja nas od samih početaka drži za ruku. Osoba koja veruje u nas više nego što mi sami verujemo u sebe. I ja nikada, pa evo ni sa ove bine, ne mogu da pronađem dovoljno reči zahvalnosti prema svojoj mentorki Mirjani Stojedinović, koja mi je pre 4 godine pružila ruku i nije procenjivala, već me je pustila da sama pokažem šta mogu i koliko mogu. Miro, hvala ti. I zahvalnost zaista jeste prečica do čuda. I svi ste vi ovde mentori i svi ste vi ovde saradnici i onako kako se ponašate prema svojim mentorima, to ćete duplicirati u svojim timovima. I ono što ja od početka svog poslovanja, pa i dan danas gledam da gradim u svom timu, to su odnosi poštovanja, poverenja i ljubavi. I na kraju ništa manje važan odnos jeste odnos sa timom. Ja sa ove bine želim da izrazim zahvalnost svakom svom korisniku i svakom svom saradniku koji je prošao kroz moj tim za ove 4 godine i hvala svima ostalima koji su ostali da zajedno tu gradimo svoje snove i svoje ciljeve. Izdvojila bih supervizore koji su nekako temelji svakog tima. Zahvalila bih se svojoj supervizorki Svetlani Radosavio-Glavin, Ceki Grlinte i bravo za tebe i sve tvoje vredne žene. Moju supervizorku Snežanu Selenić iz Šapca, Slobodanku Marjanović iz Beograda i moju supervizorku Aleksandru Bigović iz Crne Gore, koja danas nije tu sa nama, ali znam da srcem i dušom jeste. I na kraju hvala svakom članu našeg tima, mi se pišemo velikim slovom naš tim, za svu ljubav, podršku, poštovanje, poverenje koji svaki dan dajemo jedni drugima i koju evo i danas ja na ovoj bini osjećam da dolazi prema meni. Mi smo relativno mlad tim, ali ono što nas krasi jeste svakako da je nama čovek ispred svega. I bodovi i novac, sve će doći, ali ostati čovek je zaista nešto dragoceno. I ja bih svoje današnje predavanje završila sa jednim citatom iz knjige Erika Vora, Profesionalni pristup. I ako mene pitate koju knjigu prvo da pročitate vezano za ovaj posao, jeste upravo ova knjiga, jer je ovo bukvar
za naš posao. I on u svojoj knjizi kaže, i ova rečenica po meni najbolje opisuje ono što je naš posao, da je najveći benefit nije u tome da dobijete ono što ste tražili, već je najveći benefit da ono što morate da postanete da biste dobili ono što želite. Ja bih se zahvalila svima na pažnji i moje će srce biti puno ako sam dirnula makar jednu osobu u ovoj sali da danas kad izađe donese čvrstu odluku da napravi život od svog života, jer vi to možete. Ako sam mogla ja, možete i vi.